Dragi prijatelji, poštovani gledalci, pratite emisiju U zdravom telu. Ja sam Milica Bursać, vaš vodič ka lepšem, zdravijem i srećnijem životu. Kao što znate, utorak je dan kada se u osnovi bavimo medicinom, zdravljem, lečenjem i svim onim važnim stvarima koje nam mogu pomoći da budemo fizički zdravi. Upravo o tim temama pričat ćemo i sa našom gošćom Milenom Nikolić, profesorom na Fakultetu prostornog planiranja, ali i predsednicom udruženja Volim prirodu. Pre nego što započnemo razgovor sa njom, predlažem da pogledate zajedno šta smo vam to sve pripremili za ovo jutro. Milena, dobro jutro, dobrodošli u emisiju U zdravom telu. Vi ste predsednica Udruženja za edukaciju Ja volim prirodu. Pretpostavljam da ste to otvorili zato što postoje neki lični afiniteti i ljubav prema prirodi. Kako se ona u vašem slučaju razvila, zašto se razvila, kako biste vi danas definisali prirodu i šta priroda zapravo za vas predstavlja? Ja sam došla na ideju da osnujem Udruženje za edukaciju Volim prirodu isključivo osluškujući potrebe svoje dece. Primetila sam da današnja deca, po mom mišljenju, nemaju tako bogato detinjstvo kako sam imala ja i moj brat i deca, recimo, koja su se družila sa nama u ulici. Primetila sam da više ne postoji među decom termin idemo napolje, a mi smo celo svoje detinjstvo proveli igrajući se napolje. I kad je hladno, i kad duva vetar, i kad je mrak. Jeste. Moja baka često kaže nema lošeg vremena, ima loše obučenog deteta. Tačno. Tako sam došla na ideju da osmislim u ponudi nešto što današnja deca nemaju. Imamo puno raznih školica, baleta, fudbala, slikanja i tako dalje. Mislim da je i to potrebno za razvoj jedne zdrave ličnosti i za neko srećnije detinjstvo, ali prednost našeg udruženja je u tome što deca ne moraju da imaju nikakav talent. Potrebno je samo da imaju želju i volju da putuju, da upoznaju našu zemlju, da vide prelepe predele i da saznaju mnoge lepe zanimljivosti iz biljnog sveta, životinskog, meteorologije, svemira i tako dalje. Koliko se vaš odnos prema prirodi promeni od kad ste pokrenuli udruženje i od kad aktivno učestvujete u njemu? Moj odnos prema prirodi je datira još iz detinjstva, jer je moj otac nas svakog leta vodio na kampovanje. I bilo je trenutaka kad smo i po 10 dana, po 2 nedelje provodili na nekoj od naših najlepših planina. I imala sam tu sreću da sam uz njega prevazišla i neke strahove, ali i zavolela mnoge predele i zavolela mnoge fenomene i prirodu uopšte. Mi smo i tražili izvor u šumi, i peli se recimo na vrh rtnja, spavali u šatoru. To je posebno iskustvo. I ja bih volela da svako dete doživi da u svom detinjstvu prenoći jednu noć i da kampuje, da pali logorsku vatru, da nauči veštinu snalaženja u prirodi. Mislim da su to sve stvari koje ne samo da su korisne, mislim da su opuštajuće i mislim da su potrebne današnjoj deci. Mislim da su deca pod velikim pritiskom, mnogo očekujemo od njih, nekada ne mogu da ispune naše očekivanje i onda se osjećaju loše. Tačno. A kad provode vreme u prirodi, oni su bezbrižni i to je u stvari slika detinjstva. Bezbrižnost. Milena, hvala vam puno na ovom divnom odgovoru i mene ste podstakli na neka razmišljanja i dok ste pričali, meni su se vrtile neke slike iz mog detinjstva. Verujem da su i gledalci napravili neku perspektivu svojih nekih slika. Mi nastavljamo druženje i ovoga jutra. Sledi naša stalna rubrika Zdravstvo. Doktor Predrag Poleksić, naš gost ovog jutra, specijalista dermatovenerolog. Pričamo takođe o jednoj vrlo interesantnoj temi. Evo, upravo su gledalci prošle nedelje
pitali da li možemo malo da obradimo ovu temu, jer to prosto se namestilo da možemo i to sa vama. Hoćemo malo da pričamo o Candidi. Svi kao nešto o tome znamo, a zapravo niko ne zna o čemu se zapravo radi. Kako Candida nastaje i kako je vi u dermatološkom smislu prepoznajete i rešavate i koliko ona može da napravi probleme upravo u sektoru vaših interesa? Jako dobro pitanje. Candida je potcenjena, ali ja bih volio da upozorim auditorijum da je u ekspanziji Candida, da se javlja sve u većem broju. Jer Candida ima mogućnost, to je jedna gljivica koja se inače normalno nalazi i na ljudskoj koži, pogotovo inguinalno, u predelu oko prepona, u crevima, oko anusa i ustima, usnoj dublji. Kad se nađe nekim drugim mestima ili ako se nađe u većem broju, onda može napraviti ozbiljne probleme. Zašto? Mi nemamo puno lekova za Candidu. Znači, ovo što je trenutno na tržištu, postoji par preparata za lokalno mazanje i da se uzima peroralno. I ljudi tu često ne ispuštuju dužinu terapije. Drugo, preterana upotreba antibiotika, prepisivanje, mora to da kažem, ali od strane lekara opšte prakse koji bez briseva, bez ičega, znači, prepisuju kao bombone antibiotike. Jer bakterije i gljivice imaju jednu dozu balansa u organizmu. Kad pijete antibiotike, vi ubijete loše bakterije, ali dobre i gljivice, znači kandida odskoči. Tako da uzimanje antibiotika se pospešuje rast kandide. To je prva stvar. Druga stvar, beli otrovi, što se kaže, znači šećer, brašno, so, često kad se uzimaju veće količine pospešuje rast kandide. Tako da imate sad ove dijete sa što manje šećera, što manje brašna, koji su jako uspešni u toj eradikaciji ili u smanjenju broja kandide. Tako da je kandida ozbiljan protivnik. Gde se ona nalazi kada je u pitanju dermatovenerologije, kada je u pitanju uopšte vaše specijalnosti? Na koži i to najčešće, znači polna problematika, znači na polnim organima muškaraca i žena, to je najčešće, zatim nokti. I slozokože usta, znači prelaz, rečemo usnoj duplji, prelazak iz usne duplje na usta, što mi zovem angulus infekciozus, često se to nalazi. Kako se ona prepoznaje, koji su to simptomi, koje su to zapravo putokazi koji nas upućuju ka dermatologu? To je onako pojačan svrab, pruritus, eritem, crvenilo, jedna vrsta nelagodnosti. Znači, jedna nelagodnost i stalno vas tera da se češete, crvenilo, svrab, u nekim početnim i srednjim oblicima, u jačim oblicima, to su satelitske lezije, znači neke nove tačkice gde se kanda širi, jer kandida je gljivica koja ima hife, podsjeća na oktopod ili ima one pipke i ona zabacuje svoje pipke kao sidro i grabi tu zdravu novu kožu i osvaja teritoriju. Tako da kad se leči kandida, najbolje se leči oralnom terapijom i lokalnom. Ja u svojoj praksi kombinujem više antimikotika, više antigljivičnih lekova da bi odmah sredio, jer ako se ne leči pravilno, ako se ne maže mesto promene, plus još 2 do 3 cm zdravo tkivo, česti su recidivi, često se vraća kandida i zato predstavlja ozbiljni problem. Šta se posledica može imati ignorisanje ovih simptoma i nerešavanje? Za posledicu, jako su ozbiljne posledice, može doći do disperzije kandide, znači do širenja, da čak i ovi preparati što mi imamo u našoj zemlji nisu dovoljni za lečenje. Na svu sreću, sad u svetu su nekoliko preparata za lečenje kandide koje se primaju direktno u venu. Tako da tek je to jedna treća vrsta mogućnosti lečenja, ali to treba sprečiti. Kandida naročito ume da pravi probleme kod ljudi koji imaju imunokompromitovan imunni sistem, pošto su naše te ćelije, te limfociti odgovorni za suzbijanje, a to su najjače imune ćelije u organizmu. Ako one zakažu obično kod SIDA, kod AIDS-a, onda kandida napravi najozbiljniji problem u svim tim imunodeficijencijama. Dakle, vrlo ozbiljno treba shvatiti. Vrlo ozbiljno. Je pričao oko kandide i neki prvi mali simptomi zapravo treba da ukazuju. Odmah. Ona se lako radi očeva brisom, plus kliničkim pregledom možemo da zaključimo o tome se radi. I kad na vreme krene da se leči kako treba, jako je uspešno. Ako se pusti kandida, znači ona je jako opasan protivnik, malo ima preparata za lečenje i onda je veliki problem. Ne možete u apoteci preko ograde vas pogleda da kaže evo ti maži ovo za to, to nije, tako ne treba. Obično daju kortikosteroide
koji pospešuju rast kandide jer snižavaju imunni odgovor organizma. Tako da treba reći pacijentima ozbiljno, znači prve simptome gde kandida može im se javiti, znači oko polnih organa, na polnim organima, između prstiju, pogotovo na stopalima, na noktima, u usnoj dupi, otežano gutanje, kašljanje, beličaste naslage na unutrašnjoj usnoj duplji, odmah doći kod doktora, se dobije terapiju i to je najbolji put. Za one koji su se možda tek sad uključili, pratite emisiju U zdravom telu, a mi razgovaramo sa našom gošćom Milenom Nikolić, predsednicom Udruženja za edukaciju i javnu prirodu. Milena, utorak je nekako dan kada se u osnovi bavimo medicinom i zdravljem i volim svoje gošće, bez obzira iz koje profesije dolazi i koje su njihova privatna interesovanja, da postavim pitanje baš na temu medicine i lečenja. Obzirom da ste vi predsednica Udruženja Ja volim prirodu, da li ste imali neko iskustvo sa nekim prirodnim načinom lečenja, da li ste se možda pozabavili nekim biljkama i svim onim što priroda ima lekovito u sebi? Ja potpuno podržavam prirodan način lečenja, verujem u njega i kao mala sam brala čajeve. Brala sam rtenjski čaj koji je poznat nadaleko, majčinu dušicu, hajdučku travu, kamilicu, sušili smo, seckali smo, pravili smo čajeve. Od uvek sam negovala tu ljubav i prema prirodi i prema lekovitom bilju, pa samim tim i prema takoj vrsti medicine. Sama sam imala pozitivna iskustva sa akupunkturom, sa homeopatijom i sa korišćenjem razno raznih melema, recimo baš protiv ožiljaka i opekotina. Kao mama, ćerkice od 6 godina i sina od 3 godine, imala sam susret sa ženom koja je lekar, pulmolog, koja je osmislila svoj sirup i koji je mojoj deci jako pomogao i da ojačaju imunitet i da prevaziđu neke probleme koji su imali sa kašljem i bronhitisom, astmom, kako god. Meni se jako dopada da čujem da je neko od lekara poklonio poverenje pre svega prirodnom načinu lečenja i drago mi da toga ima sve više. Hvala i na ovom odgovoru, a mi se za koji minut ponovo vraćamo u studiju. Danas u programu u okviru humanitarne akcije imamo devojčicu kod koje je u nekoj 6. ili 7. godini otkrivena refraktivna greška. Dakle, radilo se o kratkovidosti sa cilindrom, jednoj kombi sa cilindrom, astigmatizmom. Dakle, jedna u pitanju kombinovana mana koja nije otkrivena na vreme i dete kasno, pre nekoliko meseci, počelo u svom rodnom gradu da nosi naočare, ali nema mogućnosti za punom korekcijom, što će reći da već sada postoji jedan vid slabovidosti koji u tim godinama može i ostati. Dakle, suština jeste da se ovakva kombinovana mana najbolje rešava i jedino moguće je da se reši laserom ukoliko želimo da detetu damo punu oštrinu vida, dakle punu korekciju, da se skroz skine tako veliki cilindar koji je negde oko -3,5 i -4 na drugom oku. Evo, došli ste ovde u bolnicu Sveti Vid. Kada ste prvi put otkrili da vaše dete slabije vidi? Pa prvi put smo primijetili prije nekih godinu dana. Sami ste otkrili, to nije primijetio niko od vaših lekara, pedijatara? Da, sami lično, mi, ja i supruga, odnosno svi članovi porodice, par puta smo primijetili. Kako se ponašala devojčica pa ste vi uočili da ona slabije vidi? Pa recimo, obično kad gleda televiziju, malo, ako je malo dalje, malo bi se naprezala, malo bi škiljera na oči, zatvarala malo oči, tako sa nekim naprezanjem i gledala ne baš onako opušteno. I šta ste onda vi preduzeli? Pa odveli smo je kod nas u Rogaticu, u dom zdravlja na pregled kod oftalmologa. I oni su joj dali naočare? Da, oni su nam tad propisali dioptriju. Donosi naočare, mi smo pitali da li postoji neki način da se to otkloni,
da se zaobiđu te naočare. Rekli su nam za sada ne, da se nosi naočare do 18. godine i posle 18. godine da se to može laserom uraditi. Međutim, onda ste dobili informaciju da u Svetom Vidu to rade upravo u njenom uzrastu i mlađe? Pa mene, ja se odmah nisam pomirio s tim, ona, ni ja ni supruga, ona, znali smo o Svetom Vidu, ranije smo čuli od užih članova porodice i prijatelja koji su imali operacijne zahvate na Svetom Vidu vrlo uspješno, ona, tako da smo odmah se zainteresovali da uradimo još jedan kontrolni, paralelni pregled, da vidimo da li je to baš tako ili može nešto bolje od toga da se uradi. Laserska korekcija kod dece predškolskog uzrasta, dakle napominjem predškolskog, gde se ne sme čekati do 18. godine jer će ostati slabovidost, primenjuje se u sljedećim indikacijama. Kada postoji razlika u dioptriji na oba oka, velika, koja se ne može rešiti naočarima, a ako je dete malo, ono teško podnosi kontaktno sočivo, ako ostavite do 18. godine, sigurno će ostati slabovidost na oku sa većom dioptrijom. Potom takozvani akomodativni strabizam, dakle strabizam, odnosno skretanje oka koje nastaje kod neadekvatne korekcije. Znači, kad imate punu korekciju, oči stoje u paralelnom položaju, strabizma nema, kad skinete, kada je dete nekorigovano sa refraktivnom greškom, postoji strabizam. U tim situacijama se strabizam rešava korekcijom dioptrije i to upravo laserom. Na taj način nema potrebe da radimo operaciju strabizma nakon laserske korekcije. Potom to su takve refraktivne greške, visoke greške, koje se ne mogu korigovati naočarima u plusu ili u minusu, ili u situacijama, također laser moramo primeniti kada dete odbija da nosi korekciju, sočivo ili naočare. Znači, i kada je takva refraktivna greška koja bi medicinski gledano mogla da se koriguje, a dete je odbija, i to se najčešće sreće kod dece sa posebnim potrebama. A upravo u ovim situacijama kada laser koriguje vid kod ove dece, ona prihvataju mnogo bolje i fizikalni tretman, odnosno ta komunikacija između fizijatra, roditelja i deteta je mnogo bolja. Joco, evo nas u našoj slavnoj rubrici Zdrav zaloga i sada smo iz supermarketa došli ovde u restoran Kana, zapravo u kuhinju restorana Kana. Šta se nam ti pripremio za ovdje? Danas ćemo spremati rižoto s piletinom povrćem. Isto jedan lagan obrok. Dobro. Evo, ako uzim... Da si zadovoljan piletina, da, samo mi to reci. Da, odlična piletina, kao i svoj znači, mjesto. Znači, znamo da izaberemo. Jeste, baš je odlično. Mi ne znamo da izaberemo, nego znaju mesari iz supermarketa Martinović, a na kraju krajeva meso je stvarno kvalitetno, tako da nije ni potrebno neko posebno ni znanje, ni iskustvo. Jeste. Pošto je sa povrćem, hoćeš ja nešto da radim? Ti možeš da isečeš povrće na kockice. Dobro, na kockice. Ja ću meso da sečem sad na kockice. Hoćeš i tikvicu? Može. Šta god imate kuće od povrća, potpuno je sve jedno. Šargareta, tikvica, paprika. Treba sad stvarno da iskoriste dok još ima ovog svežeg povrća. Jeste. Da ga konzumirate što više. A posle kad dođe zima, onda akcenat stavite na one zdrave zimske stvari kao što je kiseli kupus, raso, kvalitetna mesa. Unos vitamina C. Pa. Jeste. Pa na kraju krajeva i povrće koje je smrznuto nije nekvalitetno. To je također zdravo povrće koje je sačuvalo svoje nutritivne elemente. Evo, ja sam piletim mitnicko na kockice. Dobro. Sad ću ja to malo da propržim na ulju. Evo dok ja ti, ovo dok ti isecka što povrće. Evo ja ovo završavam. Hoćeš još sitnije? Ne, ne moram. Dobro. To je to. Mi smo ovo sredili. Ti završavaš lagano to. Dobro. Ja ću da ubacim malo pečura kada ti to... Ovo su više neki kvadratići, jedne kockice. A, dobro, nema već. Ali ja mislim da ćeš i da budu zadovoljan. Jeste. Evo. Tako da, evo to sad. To to. Nosiš, nosim i ja onda ovo. Ovo, da ubacim ovde gde je piletina. Da ubacim? Ubaci, dobro. Dobro. Tako. Mi ćemo to da izmislamo. Ja ću malo da posolim, pobiberim. Dobro. Začinim to povrće.
Joco, nije mi teško da idem do tvoreta tamo, ali ti predlažem da nam daš i neko ovde. Naprijed. Neki roštilj da možemo ovde na brzinu, sve bude pri ruci. Jeste, baš tako. Evo, povrće je gotovo, piletina je gotovo. Malo ćemo dodati neutralne palake, da bude onako kremasto. Dobro, da ima takozvani beli sos. Jeste. Ja to volim. Evo, ovako da ukuvamo to. Ja volim. Dodat ćemo malo i soja sosa. Htjela sam da probam i ja, ali nisam se usudila. Ovako, soja sos. Evo, mogu gledalci da vide kako to izgleda otprilike. Da. I sad ćemo dodati pirinač, naravno, koji smo pre toga obarili. Već smo rekli par puta recepturu, ko prati našu rubriku zna kako se kuva pravi ali pirinač. Ali nikad nije da odme da ponovimo. Jest. Pirinač je stvarno specifična namirnica. Baš tako. Treba da je konzumiramo, ali treba da vodimo računa o tome kako pripremamo. Baš tako. Evo, malo sad da pirinač upije taj sos. Dobro. Odlično, Jocko. Evo. Evo ja tanjer, ćeš duboki može, ili plitki? Može duboki. Evo, izvoli. Godnije je zato što ima i sosa. Tanjer ti je spreman. Evo, ja ću ovako da serviram to. Mislim da nema potrebe da ga ukrašavamo. Ne, onako je sve već dovoljno ukrašeno. Evo, izvoli. Evo, ovako. Samo da pokažemo gledalcima kako smo mi to pripremili. I ponovo, Joco, kao i uvek, obilje boja, vitamina, minerala, nutritivnih elemenata, ali ovoga puta i kalorija. Hvala ti puno što ste se družili ovog jutra u našoj stalnoj rubrici Zdrav zalogaj. Vi ostanite uz emisiju U zdravom telu, a mi se vidimo sutra sa Jocom, sa novim receptima. Prijetno. Evo nas ponovo u studiju, vi pratite emisiju U zdravom telu, a mi za danas završavamo naše druženje i razgovor sa mojom gošćom Milenom Nikolić, predsednicom Udruženja za edukaciju i javnu prirodu. Milena, nekako je običaj između ostalog da u emisiju U zdravom telu kao pitanje postavimo sagovornicima i da li oni imaju neki recept za dobar imunitet. Baš bukvalno konkretno se često dešava da gosti, odnosno gledalci, baš to zapamte, pa zovu redakciju i kažu, jao, šta reče ona Milena? Ovo nekome zaista možda promeni te neke stvari u životu. Ja nemam klasičan recept koji bih vam dala, ali... Poruku. Poruku imam iz svog ličnog iskustva. Mislim da imunitet i tekako zavisi od dobrih misli, od pozitivnog načina razmišljanja, od dovoljno sna, dobre ishrane, kvalitetne i redovnom fizičkom aktivnošću. Apsolutno se slažem, to jeste univerzalni zakon, odnosno to je neko univerzalno pravilo, svima nam je to nekako jasno, ali tek kad počnemo da se toga pridržavamo, onda stvarno počinjemo da osjećamo efekte svega toga, zato i postoji emisija U zdravom telu, zato postoje ovakvi gosti, da vas na to svakodnevno i podsete. Hvala vam što ste ovog jutra bili sa nama, vidimo se sutra ujutru.